Nisam vas razumeo. Pa opet vas nisam razumeo zbog čega. Kog incidenta? Mislite nešto što je imala s Aleksandrom Vučićem pa je zadobila neke modrice? Ja ne znam na koji incident mislite. I kakve veze Dveri imaju sa njenom modricom? Nisam vas razumeo, morate mi pojasniti zbog čega bi Dveri trebalo se izvine. Tačno zbog čega? Aha, vi ste sa Pinka, pa što se ne predstavite lepo, da znamo da je to partijska televizija Srpske napredne stranke. Evo ovako. Dakle, ja odmah vas pitam zašto nama već nedeljama Željko Mitrović ne odgovara da li je uzeo kredit u visini od 27 miliona evra i da li je 5 miliona evra uplatio na jedan račun Ukrajini kao mito, odnosno korupciju za onoga komu je dodelio taj kredit od 27 miliona evra. Kad nam odgovori Željko Mitrović na to pitanje, dobit ćete odgovore na vaša pitanja. Ako sam dobro razumeo, ono što je najvažnije u Srbiji, verujte, da se mladi ne ugledaju na Pink, da se mladi ne ugledaju na Željka Mitrovića, na Zadrugu, na reality programe i na ono što vi radite na televiziji Pink kao partijska televizija Srpske napredne stranke. Ja ću uvek odgovoriti na vaše pitanje. Vi znate da sam u više navrata ispred zgrade Pinka odgovarao na pitanje vaših novinara, da nikakvih incidenata nije bilo, a to što ste vi posle toga izmišljali i što mislite da oklevetate Srpski pokret Dveri kao najjaču opoziciju u aktualnoj vlasti u ovom trenutku, to je prirodno za jednu partijsku televiziju. Ja razumem vašu ulogu. Vi prosto branite stranku kojoj pripadate. Vi niste novinari, vi ste partijski aktivisti Srpske napredne stranke i to je iz mog ugla gledano u redu. Prosto samo građani Srbije treba da znaju da ne gledaju Pink, nego gledaju partijsku televiziju SNS. Pa pazite, to će biti možda tako do onog trenutka dok ne bude vam ukinuta nacionalna frekvencija i dok Željko Mitrović ne završi u zatvoru. A mi vam kao Dveri obećavamo da će to tako biti. Ako mislite da je naša politika da će Željko Mitrović završiti u zatvoru, a Pink biti oduzeta nacionalna frekvencija, da, to je naša politika. Evo, mogu odmah da se vratim na temu. Jedino nasilje koje se u ovom trenutku dešava u Srbiji je nasilje Srpske napredne stranke. Prebijanje novinara, batinaši na lokalnim izborima, gradonačelnici i predstavnici opština i Srpske napredne stranke koji prebijaju građane. Dakle, nemojte menjati teze i nemojte nametati nasilje nekome ko nikakve veze sa nasiljem nema, a to je definitivno Srpski pokret Dveri. Srpska napredna stranka je izvor političkog nasilja u Srbiji. To su fašističke metode, upravo one kojima se koristi Srpska napredna stranka i neće uspeti da nekome drugome prebaci ono što ona radi. Da vam navedem i konkretan primjer što se priče nasilja nad ženama, porodičnog nasilja. Evo, molim vas, ispitajte slučaje prebijanja supruge Siniše Malog, gradonačelnika Beograda, ispitajte slučaje prebijanja bivše žene Marijana Rističevića i vidjet ćete ko su nasilnici za ženama. U istoriji Dveri, našoj ličnoj i naše političke organizacije, nema nikakvog nasilja na ženama, ako ne računate ono što Pink izmišlja. Jer kada vam Pink nešto kaže, svi znamo da laže.